Ja se uvek zapričam sa drugim gostom. Gospodin Miletić je onako bio otvoren. Lepo da čujemo i drugu stranu. A moj današnji gost u drugom delu emisije, i to pred ovu letnju pauzu, nadam se stvarno će bude samo pauza i da neće da uđe voda u koaksijalni kabel, je pisac Marko Vidojković, ja volim da kažem pisac i panker. Čekaj, Mare Burazeru, da, ali... Ajde sad i ono, pap! To. Ćao, jebate. Došao ti jedan zatvoreni gost, konačno. Jeste. Baš malo da ćutimo. Jeste, sad ćemo da odćutimo ovih sat vremena i baš nas briga. Listaćemo, lepi smo, da, to je to. Listaćemo novine, svašta ćemo da radimo. A meni imao sam jednu obavezu da pozovem Izvim Marka. Izvim, samo kafu da gurnem, pošto kafu ne pijem. Ne pijem, pa ja sam se prvo folirao kao da pijem kafu i počeo sam da pijem kafu ovde u emisiji. Kao, pošto pazi, emisije, to je posao, ja ne moram kao gost još uvijek. Pa nije loše. Dakle, Marko je gostovao kod mene u onoj drugoj emisiji, ona Sin City fazon i to, koja je onako malo, da kažem, ozbiljnija, a ovo je opušteniji format. A si bio tamo isti kao što ću i ovdje da budem, ja ne znam u čemu slobodno, fora. Slobodno, ti budi isti, ja mogu, da, ja mogu, ja sam kao klinac, ja sam želeo da budem glumac i onda se ubacujem u razne uloge. Ozbiljni Ratko, neozbiljni Ratko, Ratko političar, Ratko novinar. Ja uvek glumim Marka Vidojkovića budalo je. To je to. To je dobro. To je Vlada Milisavljević budala. Da. I Marko dođe kod mene u emisiju i ispriča Marko onako svašta lepo. Onaj neki naduvani političar, Vučić, prenaduvan, pa će on jednog dana, sudbina svakog balona je da izduva jednog dana ili da pukne, ne znam šta. Sutradan zavrediš pažnju televizije sa nacionalnom frekvencijom, ja ti čestitam na tome. Hvala ti, neki su se mnogo, neki su se mnogo trudili da dođu u fokus te televizije, ali ja. Ti si došao tamo i ajde, onda rekoh, bolje si prošao Dejana Anđusa. Dejan Anđus je posle gostovanja kod mene u emisiji prvo pozvan u bio na informativni razgovor. Posle toga ga je u nekom kafiću u Njegoševoj ulici neki magarac napao fizički, ali ga je Dejan polio vodom. A posle toga je uhapšen sa onih 30.000 evra. Janko Veselinović je juče bio ovdje i doneo čovjek neke postere kao da obeleži 5 godina vladavine SNS-a. Pokazivao kao, oni će kao da imaju izložbu. I dođu im dvojica nekih sa biciklima i rasture im izložbu, ona, znaš. I sad tebi, ne znam, posle ovoga šta mogu da ti urade. Imaš ti neku izložbu? Ne, ja nemam ništa. Meni su već uradili. Znaš, ja sam proleter, nezaposlen sam, ne vidim šta mogu da mi uzmu osim života, znaš. Ali, kontam da nisu toliki kreteni, znaš. Neće, ali oni onako nama uzimaju malo po malo, razumeš, život svakom od nas. Tako su i meni oduzeli, znaš, kad ti neko oduzme pravo da radiš, zato što pričaš šta misliš, automatski te životno ugrožava. I automatski tvoj život počinje da biva njegov život. Tako da... hvala im što sam u okviru njihovog života došao i do Pinka. Znaš šta, ja sam namjerno kod tebe u emisiji pominjao taj naduvani balon zato što sam kod Teše u emisiji imitirao naduvanog lika koji gleda Vučića. I pitao sam se sad u ovom ratu između Adria Media grupe i vlasti i režima, da to tako kažem, da li će neko se upeca neka budala na to što sam ponavljao tako naduvan i sve to. Neverovatno je bilo da je u Informeru vest izašla o mom, narkokonsultantu Vuka Jeremića. Narkokonsultant? Izašla je pre emisije. Znači... A ne, a pustili smo mi teaser, najavili smo te da budeš i oni su odmah... Ni pogledali nisu emisiju. Bam. A pohvalio sam Vučićevića i pohvalit ću ga i ovom prilikom. Slobodno, ovdje mi dozvoljavamo različita mišljenja. ajde sad da pohvali Vučićevića. Koja je moja kamera? De? Ne vidim je. Otišao je kamerman da zapali pljugu. To je to, evo vidim je. Ne, u redu je. Pali pljugu, matori, evo je kamera ovdje. Znači, Vučićeviću, ti si jedno milo jagnje. I ja znam da koje, ti ne razmišljaš... Koje sisa dve... Sisa on nešto, zna on šta sisa, ali ja znam kako je kada radiš pod pritiskom i znam ono kako je kada te neko cima i non stop i kaže ti ajde sad ovoga, to po defaultu mora da me nagazi nekako, znaš. Tako da on u svom gaženju biva nežniji i grublji. U mom slučaju je bio nežniji, osim onog nezalečenja narkomana, jer ja nikada nisam išao ni na kakvo lečenje. To je velika greška. Neki su bili u fazonu, tuži. Ja nisam fan tužakanja kolega, pa makar one bile i Vučićević.
Nisam fan tužakanja nikoga, to bih radio eventualno kao neku obrambenu meru. Što, nezaposlen si, uzmeš pare, brate, pa idemo na letovanje. Ja imam svoju emisiju u kojoj vrlo otvoreno kritikujem njih, oni mogu da kritikuju mene, svako ima svoje argumente, to je jedna muška borba. Ja sam protiv njih svih, to je super meni, pravo da ti kažem. I što se Pinka tiče, pošto ja nemam Pink, znaš, raštelovao sam ga odavno, nemam pojma šta se dešavalo, nemam pojma šta su pričali. Ja sam mislio, gotovo na istrto mi je Mitrović metu na čelu, pisao otvoreno pismo kako se javnost uskomešala zbog toga što sam se pojavio u minut dva. To dva dana je trajalo. Onda mi je Kulačin, znajući da ja to ne gledam i to... A on je poznati sadista, mazohista, da. On je mazohista u gledanju, a sadista je prema meni, jer to što gleda da, meni... Da. I šalje. I onda mi je poslao taj minut dva i ja sam pogledao... Znaš, treba biti oprezan kad si Željko Mitrovića, nekog treba da prozivaš za gudru. Tako da on i bio oprezan u svom, ne znam ko je to pisao, vjerojatno on ili ne znam jako. U svakom slučaju, da li sam bio pod nekim psihoaktivnim supstancama, nisam. Previše sam ponavljao reč naduvan, misleći na... to je bila vest na Pinku, da sam previše ponavljao reč naduvan i da će me Aca Rodić, a to ćemo već vidjeti, zavisi od Rodića, iskoristiti jednokratno kao što je iskoristio Kornica i ovoga Anđosa. Puštali su sliku Kornica kako vuče lajne. Kako ne može da pogodi. Spektakularan snimak, jedan od mojih omiljenih. I puštali su sliku Anđusa koju, brate, videla sa 30 soma evra, znaš. Što se Anđusa tiče, ja imam tu veliku rezervu, moram da priznam. Koliko god ne bio puritanac kad je reč o onima koji pređu na našu stranu, tako da reći na stranu opozicionu, evo te, taj Anđus je sa Vučićem tikve sadio. Znači, bili su pajtosi neviđeni. Znaš ja da sam pajtos, da smo ti sad i ja pajtosi u kriminalu, kakvi su bili Vučić i Anđus. I sada, ja sam Vučić... Pa ti bi mene namestio za veću kintu, pa ja ne bi valjda za 30.000. Ja bi te iz principa namestio i za 3.000, kad bi krenuo da drukaš o kriminalu koji smo zajedno radili. Jel' tako? Ja sam Vučić, a ti si Anđus. Evo tako ćemo se raspodeliti. Ajde. Anđu se činajem posi. Znači, to Alek, je bilo, on je gledao, zamisli, ja sam... Ali, brate, zavljeno... neće to tako ići. Ne, najbolj si. I kao što smo videli, on je najbolj. I najbolj. Znaš šta, ono što sam ja čuo, kako pričaju, kako ptičice pričaju na grani, Anđus je samo pokušavao, dakle, da utira svoj deo od poslova koje je namestio ovome El Marković, Srem Putil. Mikiju Markoviću, Milojici Marković, ovome, pa je uterao. Tako je. I on je uterio... Ali u stvari je Marković njemu uterao. Trajalo je to, mislim da su njega uterali u Maricu, a onda u CZ. To je samo još jedan dokaz da na stranu to, ali to je dokaz da ova vlast svoju, ovu državu doživljava kao, na primjer, svoj podrum. Znači, ne ni kao svoju dnevnu sobu, niti kao svoju terasu, niti kao svoje kupatilo, nego kao podrum u koji će da baca razne anđuse, u koji će da baca, zavisi ako je jedan deo podruma, Pink televizija, mene, pa će tako. To je problem sa ovim, zato što se... pravo i pravda i pravosuđe ne funkcionišu za pripadnike vlasti, a funkcionišu kad je reč o neprijateljima vlasti, pa čak i kad treba nešto da im se isfabrikuje. Anđus nije reketirao ovog tipa, on je tražio svoj kat u dilu. To je valjda jasno. Ja, naravno. A zašto je tu zanimljivo? Verovatno Anđus kakav je plahovit. On je mene naduo zato što sam ga... Ja sam mislio da Anđus u istoj ekipi sa Vučićem. Nisam pratio tu njegovu transformaciju, razumeš? Brzo se desilo i ti si ono... Ne, ja sam kod nas u emisiji, dobar loš zao, sam bio napušao, zajebavao sam u stvari Anđusa što je se nervirao oko Žike Šarenice koja je jedan od Vučićevih manekena i predizbornih i sličnih njegovih figura. Anđus je pizdeo zbog toga što kao šta sad, kao Žika Šarenica. Ja sam, meni se to činilo da Anđus u stvari sebe preporučuje. Da njemu krivo, to je kao neka ljubavna svađa ili nešto tako. I ja sam se tu zezao malo na njegov račun, nego ljudi imaju problem ovde, svi pripadnici vlasti, kako sadašnji, pa tako i bivši, poput Anđusa, ne umeju da razumeju moj humor. Moj humor izgleda glup.
I onda se Anđeo se naljutio i kao, aj, napade me, krenuo na Twitteru da sam ga napao ni kriv ni dužan. Sam morao u sledećoj epizodi da mu šaljem ljubav sa ekrana, jer je njegov slučaj nedostatka primljene ljubavi. Je on uspio da primi tu ljubav pre nego što su ga spakovali? Jeste, primio je ljubav od mene putem ekrana, jer je prestao da kuka. Ali vidi šta je fora. Ja sam rekao, skapio je zajebancije. Ovo što je on ispričao, praktično predsjednik Vučić je to delimično priznao. Anđus je rekao da je on Milojicu Markovića odveo kod Vučića kada je taj Milojica Marković bio pred hapšenjem. Bila mu neka istraga, putarska mafija, ovo ono, i on ga odvede kod Vučića i od tada 2014. Vučić je potvrdio da se on video s tim čovekom 2014. Sad, ko hoće da ispita, ko ima volje, samo da pogleda da li je tada taj čovek bio pod istragom i posle toga da li je počeo da dobija poslove. A ljudi tvrde koji su bili na tim sastancima da su Zorana Mihajlović i ovaj, kako se zove, Drobnjak iz Puteva Srbije dobili nalog da mu daju, stani, da mu daju poslove. Trebiću, prestao sam da te slušam kada si počeo da pričaš. Pa sam da te slušam odmah na početku rečenice, znaš, zato što si počeo da citiraš šta je Vučić pričao i počeo si sada da tražiš gde bi moglo tužilaštvo sad tu da re... Alo, tužilaštvo i sudije čak su svi na strani režima. Ovo je srpski Norijega. Nije, meni se javljaju i kažu da su na mojoj strani. Ako mi ikad bude trebalo, kaže, ne daj Bože, pošto tvoji gosti završavaju tako ovako, mi ćemo, ali da se ne zna, eto, da ti mi pružamo podršku. I sad onda kreće ona paranoja ko za belog. Da ne radiš ti, da nisi ti Vučićev projekat. Nisi ti, nego šta, nego šta. Hoću ti kažem da je u ovom trenutku treba u stvari sve te koji su uplašeni, jadni, nikakvi, na njegovoj strani, sudije, tužioce, kompletan sistem, polako prevoditi na pravednu stranu, na stranu demokratije. Jer nećemo mi moći ti i ja, Femiću i Jaco Rodić, da pravimo ili pokret slobodnih građana, ili ja sad da kažem u kojoj opoziciji. Pokret ujedinjenih fantoma. Pokret ujedinjenih fantoma. Ne znaš šta mi vi. Znaš, nećemo mi moći da transformišemo Srbiju. Moramo da apelujemo na onaj veliki deo sluđenog, apatičnog naroda, na ono što bi trebalo da bude neki čak i krem društva, to je njegovo pravosuđe, da i nećemo ništa kada ova vlast ode i kada se ponovo uspostavi demokratija, treba imati razumevanja za one koji su u pravom trenutku shvatili da ovaj režim treba napustiti i da treba pomoći slobodarskim, pravednim i demokratskim snagama da se ponovo uspostavi red, zakon i demokratije u ovoj zemlji. Tako da sudije... Ti možda nećeš ništa, ja hoću. Sudije i tužioci. Znači, čim se probudite iz vašeg petogodišnjeg sna, mi ćemo vam oprostiti. Nećemo oprostiti i ne bi trebalo da se oprašta, jer smo videli da je trebalo lustraciju uraditi posle 5. oktobra. Ovo je sve rezultat neodrađene lustracije. Sada treba tu lustraciju završiti do kraja. I prosto ove glavne eksponente režima, znači sam vrh, kazniti zakonom. Misliš na ovog brata od Andreja? Misli za svakog za koga jedan nezavisni sud i nezavisno sudstvo i nezavisno tužilaštvo utvrdi da je kršio zakon. Znači, vidimo svaki dan na neprekidno kršenje zakona. Imamo problem što je 100.000 građana ove zemlje su saučesnici u kršenju zakona. Tako što su prali lovu za SNS, to je možda čak i lično za braću Vučić, to ne znamo. Ali ako znamo da im je neko davo 40 soma i da su oni uplaćivali 40 soma na račun stranke za predizbornu kampanju, mi odjednom imamo ne njega koji pere pare, nego 100.000 nekih nesrećnih ljudi. U tom lancu. Ja preporučujem tužilaštvu da im se to oprosti. Znači, svako ko prizna da su mu date pare da opere lovu za SNS, trebalo bi oprostiti. I onima koji se naknadno pokaju isto trebaju oprostiti. Nisu ti ljudi krivi. Njima je 40.000 su veliki kukuće. Naravno, i uglavnom je tu bilo čak i socijalnih slučajeva. Tako je. Tako da, to je zloupotreba ljudi, ljudskih sudbina. Nego, hteo sam ponovo... Izvadio si neki papir umeđu. Ma dobro, ma to je... Ja sam inače Instagramista, dragi gledalci, možete da lajkujete na Marko... Lajkujte na Marko Vidojković. Na Instagramu ili na Facebooku. Stavio sam sliku da vidimo kako stojimo. Udobri smo. Super. Moram samo da ovde promenim na Facebooku nešto. Reci, izvoli. Marko, ti si pisac.
Ti si, pa nije, ovo je od prošlog gostovanja, nije. Nego čisto da se podsjetim, neki pošto se nisam spremao za ovu emisiju. Ja volim sa Markom da pričamo o svemu. Tako i treba, imamo i novine. To ćemo pravimo neki vazduh. Hoću da kažem, čoveče, dok sam googlao da vidim, kada su mi rekli, je, vidi Marka Vidojkovića, proprali ga tamo, kaže, na Pinku, ja kucam Pink Marko Vidojković i izleti mi neko tvoje gostovanje u jutarnjem programu pre nekoliko godina, kao skandal, Marko bljuje vatru tamo, ne znam, kritikuje tamo, vamo. Ti si tamo gostovao nekad i sad su te odjednom stavili kao tamo na metu. Zašto si ti, ti si pisac, panker, zašto si im ti trn u oku? Da li nosiš možda utoku na boku? Ne, zato što sam, ne mogu da uradim ovo što sam hteo, nebitno, zato što su oni pukli. Znaš, ako jedan nezaposleni proletar im je trn u oku, hoću da kažem, evo ko im je trn u oku. Treba pratiti kada sam se pojavio na Pinku i u Informeru. U Informeru sam se pojavio prvi put kada sam išao u Belu crkvu, to čisto da dopune malo Kesića koga su pljuvali zato što je isto uzeo neku crkavicu jer je gostovao u Beloj crkvi, a mene zaknjiženo veče. A drugi put kada sam išao kod Vuka Jeremića na sastanak, o tome su već pričali. Znači, Vuk Jeremić je problem. A koliko si uzeo tamo u Beloj crkvi? Ajde priznaj. Ja si uzeo 70 evra. Uobičajeni, dakle, svi koji želite da, dobro je da mi praviš ovu reklamu, baci kosku, uzeo sam kao i uvek honorar 100 evra. Dragi organizatori, stiglo obaveštenje od Ozgo, gotova ti emisija, završava se. Evo, sad ću da kažem šta se desilo. Ladno, šta se desilo? Poslednji gledalac koji je zvao... Držu otvoren, ostavi otvoren. Ostavi otvorenu slušalicu. Mi ga molimo, ako nas gleda, da spusti slušalicu, da mogu ljudi da nas, drugi ljudi da nas pozovu. Ako nije to sa namerom uradio. Ako ste uradili sa namerom, gospodine, svaka vam čast, dobro ste se setili. Uzeo sam kao i obično 12.000 dinara je moj honorar za knjižene večeri koji se dešavaju prilike jednom godišnje. Skoro 100 evra. Skoro 100 evra, da. Tako da toliko je bio taj ugovor uobičajen i nisam dobio ni više ni manje. Ali nećemo se sada, znaš, sam izlazak u Informeru je dovoljan. Da ulazimo u to šta Informer piše je uzaludno. Pošto su se Pink i Informer toliko javno već formirali i isprofilisali kao režimski, gebelsovski, lažovski mediji. Sve što se često piše unutra treba uzimati, treba doživljavati suprotno. Ili na neki način polusuprotno. Ono što je činjenica, to je da je nekog u vlasti, znači siguran sam da nije sad to Vučićević, ja kao što sam rekao, on je jedna mala maca, jedan fini čovjek u suštini. Jeste. Znamo ga, jer ga znaš ti lično? Ja ga znam lično. Znam ga. Dobar, uspešan poljoprivrednik iz Ivanjice. Dobar Vučićević je jedan onako mio lik. Tako da nije on kriv. Nije ni Željko kriv. Marko, ja ću da uzmem i tvoju kafu. Ovo mi je treća. Sve, pogato, nisam ni pomirisu. Drhtim. To je problem. Problem je, dakle, bio Vuk Jeremić. Očigledno da ih on nešto čačka. Vidimo da ih Janković nervira neprekidno, a... Što se plaše Vuka Jeremića, čovjek imao 5,6% tu? Se oni plaše tog nekog potencijala njegovog. Pazi, oni imaju 50%, uzeli iznad 50%. I onda uzmu tuku po Jeremiću, tuku po Jankoviću. Mislim, oni zajedno ne mogu pola toga kao da... Drugi koji im smeta, to je Aca Rodić. Zato što drugi put, kad sam se pojavio u Informeru i prvi put na Pinku, to je bilo u sred Rodićevog i Mitrovićevog fajta i sada znaš koga god da Rodić dovede na televiziju ili ti u svoju emisiju, a taj na tapetu. Što sam ja više na tapetu nego Draža, na primjer, to ne znam. Možda sam, ne znam iz kog razloga sam ja... A to ti je zbog onih 100 evra tamo, gde si rekao, u Beloj crkvi. Plaćaju te, brate, plaćaju te. Jeste, ja sam plaćen, nego sam što je, kad malo bolje razmislim. Hoću ti kažem da su Aca Rodić i Vuk Jeremić njima problemi, a ja sam očigledno univerzalan problem jer ne vidim ni jedan razlog što mene drkati, osim ako nisi potpuno puko. Jer, znaš, da, ne, mislim... Treba tebe. Tako da to je vjerovatno ono, možda i najveći kompliment koji sam dobio. Kažu meni ludak, kaže ti... Reklamiraš i tuđe novine. Nisu to tuđe novine. Ljudi, to su neke pristojne novine. Evo, pogledajte ovo. A gledaj, ovaj naslov, ovo bi tebe zanimalo. Vi punkeri ste sindikalci, brate mili. Air Srbija otpušta 30 radnika.
E, ali kako, ali kažu profitabilna. Nacionalni avioprevoznik, uprkos tvrdnjama da dobro posluje, započeo racionalizaciju troškova. Malo bre korigovanje, to je malo korigovanje. Šta je 30 ljudi u odnosu na 50 koliko zaposleni je veruju da je razlog taj što kompanija želi da uveća profit, a tvrde i da smanjenjem obima usluga ide ka statusu low cost prevoznika. Imali smo toliku priču, dolazi na mer Srbija, kako se zove ovaj Etihad, je li? A. Ludilo, ulaže se, neki Airbusovi dolaze, haos. I sad to će da bude low cost kompanija. Šta ja treba tu sada da kažem? Da li treba da analiziram propast JAT-a? Koje more, brate? Nema mora. Moje more je Beograd. Sada to se zna. E to kad kažeš, ako ovi odu sa vlasti, mi nećemo ništa da tražimo, nećemo da uzmemo, hoćemo da tražimo. Hoću da idem na more, čoveče. Pa dobro, ićeš na more. Na more. Mislim, toliko će biti makar ono, kada ovi izdaju. Inače, ja nisam tu komplikovan, niti alav. Ja podržavam i obožavam paradajz turizam. Dok smo to radili, najsrećniji smo bili. Izvališ se tamo negde na plaži, uzmeš malo fetice, malo paprikica, ovo ono. Ja mislim da je more izvikano. Želeo bih da se zahvalim ovoj vlasti što ne idem na more, zato što je Beograd najlepši preko leta. Po vrućini, gradski prevoz, prazno, sve fino, onako udišeš duhove prošlosti i tako to. Znaš, mislim da je to cool. Što se toga tiče, to je najmanji problem sa ovom vlasti, da će se ide na more ili ne. Pitanje je da će se ide u grob ili ne. A nemoj sad, nemoj da mi mračiš, počeo si lepo. Rekao sam ti, možeš o čemu god hoćeš da pričaš, samo malo ohrabri. Pred ovu pauzu letnju moraš da mi ohrabriš gledaoce, da dođu u septembru ponovo da gledaju, a ne sad grob. Kakvi grobovi? Bolje grob nego rob. Ne šta, hoću da ti kažem, možemo se zajebavamo od određenog, ja volim i crni humor, kao Šešelj što ga voli. Šta kaže tu, Vučić lažima okupirao Srbiju. Jugoslav Ćosić je došao, dragi gledalci, na naslovnu stranu Kurira. Volao bih ovom prilikom da ga pozdravim, zato što mi se vremeno kenjao što sam pisao kolumnu u Kuriru. Tako da, Svarno? Jugo legendo, dobrodošao. Jugo care. Dobrodošao. Jugoslav Ćosić. Lepo rekao. Da. Kaže, Bija i Vučić pokušavali da me cenzurišu. Tražili da ne objavim snimak incidenta sa Andrejom Vučićem. Nakon što sam odbio sugestiju nekadašnjeg šefa Bija, Aleksandra Đorđevića, da snimak ne emitujem, odbio sam isti zahtev Vučićevog PR-a. Od svih izmišljotinja Aleksandra Vučića od televizije N1, najveća je ona da smo znali da će njegov brat biti izubijan, tvrdi direktor informativnog programa TV N1. Lekić i Nuns, ovo više nije pritisak, već teror. Meni, ovo su čarobne vremena, imaš Lekića na naslovnoj strani Kurira, Jugoslava, samo da potraje, znaš kako bih rekao, prošli put kad je bilo Srbije, izvini, naš vrlo brzo je to spavljeno, vajde zbog to Kornice i njegove otvorene knjige. Može da pričaš, dok te ne čujem, brate, može da pričaš što hoćeš. Sad će potrijati. Ja mislim da je to sada, da smo sada na pravoj strani. Ne, videli smo da ovo više ne vodi ničemu. Niku. Vodi pravo u zid. Da jednostavno moraš, čoveče, kao kralj Leonida, razumeš, sa onih 300 Spartanaca došao i kad mu je ovaj rekao, kako se zove onaj, Xerks, jel? Jeste. Kaže, dođi i položi oružje, a kaže mu Leonida, dođi i uzmi ga sam. Molon labe. Tako mislim da je nešto i Kurir rekao, odnosno Aca Rodić, ovome ja se nadam da je to tako, jer ja više stvarno, Marko, posle ovih emisija, evo ja više ne mogu da se mirim, čovječe. Ne, to je to, nema mirenja. Ne, jasno da nema. Onda čim je tamo... Jugoslav došao na naslovnu stranu, to je znak. Nešto, pusti otvorena pisma, pusti se. Jugoslav će osjeći na naslovnoj strani Kurira, to je to. Šta kažeš? Veza se oslobodila. Hvala gospodinu koji nam je oslobodio vezu. Odlično. A izvolite, gospodine ili gospođo, ne znam, niste mi rekli iz režije. Ne, ušao sam, Blagoje Svičević. Bravo, Blagoje, izvolite. Trgovački putnik ova, jeli? Od Triglava do Đevđelije najpoznatiji. Bivše Jugoslavije. Jeste. Od Triglava do Đevđelije 2202 poslovna partnera, odnosno partnerke sam imao. Jeste, partnerke, 222 partnerke. Poslovni partneri. Radio sam kao trgovački putnik u gradskom preduzeću Novi put iz Jagodine. Šta ste vi čitali od gospodina Marka Vidojkovića? Meni je Marko bio najsimpatičniji, to ti nisam rekao, u Dugi. Jel se kaže u Dugi ili u Duzi? U Dugi, mislim se kaže u Dugi. Još uvijek se kaže u Dugi. Pozdravljam vašeg gosta. Hvala. E takav gost treba da bude vama, a vi ste s moje strane cenjen voditelj, a onaj prethodni
Molim vas, gospodine voditelju, pa ne može nama Aleksandar Vučić, ni onaj prethodni vaš gost, da menja svest. Pa ne može, bre, ljudi, nama je Kosovo sveta zemlja. On hoće da deli Kosovo. Ništa više, samo da vas lepo pozdravljam i vaša hvala, ova... Hvala, hvala, blago je, pozdrav, pozdrav za najboljeg trgovačkog putnika od Triglava do Đevđelije. Recite, molim vas. Odlično, ode Blagoje. Pozdrav veliki za Blagoje. A šta ko ti ovaj što je bio prethodni? Koji? Ovaj što je izašao... Ne znam za koga, da li je za gosta ili za... No, za gosta, bio je profesor Dejan Miletić. Ali ljudi ne vole da čuju neke stvari. Ne možemo svi isto da razmišljamo, znaš. Čovjek govori o nekim Kosovo. Realnim stvarima, o Kosovu, da jednostavno... Nemojte da se pecate, ljudi. Da. Znači, vi koji ste normalni, pustite Vučića, izdajnika da to reši do kraja. Vučić i njegova banda jesu inače krivci zbog ubitka Kosova, ne sada, nego 99. Zato što... Ti si tu bandu doveo na vlast, a i ja. Mi smo bili beli listići i mi možemo sada da pričamo što hoćemo. Mi to za njihovo bolje radimo. Dakle, oko Kosova, neka oni to petljaju, nemoj da je, znači, kogod je normalan, taj ne treba da učestvuje u unutrašnjem dijalogu Vučića sa samim sobom o Kosovu, kojim on pokušava da uzme srpsko društvo za taoca za nešto što je izgubljeno u ratu bombardovanjem. Evo ja ću nešto sad da se izjasnim, mene ne pozivajte na taj dijalog, ja neću da učestvujem u unutrašnjem dijalogu, dosta mi je ovaj moj unutrašnji dijalog svakodnevni. Dajte da čujemo još jednog gledoca. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Halo? Izvolite, u programu ste. Izvinite, molim vas, samo da vas pozdravim sve u studiju i pozdravim vašu emisiju koju u posljednje vreme vrlo rado gledam. Drago mi je. Samo me zanima, ovi genetski modifikovani radikali, što tvrde da već Kurir ko duguje novac neki, onda sportski klubovi duguju novac, izvinite, kakva je to vlast koja omogućava nekome da ne isplati plate, ne plati poreze, molim vas? E, bravo, evo, pravo pitanje, gospodine. Ko je njima organizovao državu? Ne znam zašto nas zavaravaju. Slušam šta rade, kakav pricet sluša radnike u vezi sa ovim strajkovima što su bili, koji slede, ljudi, pa nema narod čega živi, jedan zima, pobogu, a šta je osnovno pravo radnika? Pa bravo. Da traži uslove rada i nadnice, šta drugo ima? Da će neko napusti zemlju, pa nek ide i vlast, nek idu svi, ovaj narod već umire od gladi, ljudi, nema pravo na lečenje, nema i ljudi zdravstvene knjižice, nema i ništa. Narode, daj da se probudimo, šta je s ovim narodom više? Ja se izvinjam, zaista toliko, ne bi vam dužio više vremena. Imate li možda neko pitanje za Marka? Ne, samo da pozdravim, sve je okej, okay. Mislim, sada pitam gospodina, sve slušam samo. Hvala. E, hvala. Hvala. Mislim da je popuno, mislim, sada možemo za šta god da se uvatimo u ovoj kofi, koju predstavlja srpska vlast, ona je bušena. Uvatit ćemo znači, se za... Za neku bušotinu, za neku rupu. Dakle, kofa je bušo, što bi rekli sedmorica mladih. I zaista nije fora u tome da treba sada da se dokazuje i da se pokazuje na svakom jebenom primjeru da vlast ne valja. Treba vlast menjati. I to je posao na kome se mi svi zajedno nalazimo. I hvala svakome ko se priključi tom poslu i tom zadatku, ne zato što ljudi ne kapiraju da je poslednje što sam u životu želeo da radim, to je da vodim sa Kulačinom političku emisiju. Jebote, da se bavim Vučićem. Znači, to sam... Nenad Kulačin, inače kolega sa televizije Šabac, da kažemo, ko autor emisije, odnosno vas dvojica ste autori, dobar, dečko, loš, zao. Ali, znaš... On je dobar. Nenad je dobar, a Marko je loš i zao. Jedan zlatan dečko, ali opet ljudi moraju da shvate da je to, da ono što radim, radim iz nužde. Znači ja želim neka, ja sam pisac, sviram, bavim se mnogo druga, lifestyle novinarstvo, mnogo više volim da se bavim nego ovim političkim ja. Novinarstvom. Tako da mi svi zajedno radimo da se dođe, ne za da uđem kod bilo koga u partiju, ne pada mi na pamet, ili da bude ministar ikad, ne pada mi ni to. Moje ambicije su samo da radim posao koji sam radio pre nego što je vaš gadija došao na vlast. Da mogu slobodno da pišeš. Da I pišem, ti zbog toga da, sve ovo radiš. Da pišem, da mogu da pričam otvoreno, da kritikujem i tako. I da ima i da organizuješ književne večeri, sve. A da ti ali direktori biblioteka ne zabranjuju to, bi jer bilo si, fenomenalno, kaže, ova je mina, tako ovaj, je. Kaže, ne zna kad će da eksplodira. To bi bilo sjajno kad bi mogo normalne mnogo književne ti, večeri mnogo da ti tražiš. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Jedan gledalac je neki dan rekao, pošto gledam stvarno svakog dana,
Rekao vam je, bili ste mi vrlo antipatični. Moram da budem jako iskren, jer ja sam čovjek treba prema sebi da budem slobodno, iskren, gospođe. Pa tek onda prema drugima. Bili ste zaista i meni antipatični. Ma i, znate šta, i mojoj supruzi sam antipatičan. Da bi mi i dalje. Bili strašno simpatični. Znači, gledajući, jer sve traži da se čovjek uključi. Znači, ništa da ne gleda samo od ozgo, nego dubinski. Što bi rekao Radoš Bajić, da skrozira stvari. Znači, ne, jer se tako rade i ovi političari, da ne rade tako, ne razmišljaju tako, nego gledaju samo od ozgo. A od ozgo, iz leka ne vidi se sve, što rekla jedna pesma Vesna Zmijanac, izbliza je sve drugačije. Prvo vas puno pozdravljam. Hvala. Ovog vašeg gosta i našeg, jer svi koji gledaju, prvo ja ga znam još iz emisije Utisak nedelje, dosta puta je bio kod Olje Bećković, koju lično da budem iskrena, sada mi je isto naravno jako žao, nisam je baš gotivila zato što je dovodila ovog dečka recimo ok i neki goste, ne zato što je on sad u studiju i što me on sluša, ne. Znači, kao što sam rekla vama da mi niste bili simpatični, a sad ste mi stvarno mnogo simpatični. E, to je važno. Meni je to važno. Kako da vam kažem, imate pristup. Nemojte se, znajte, jer za mnom je žao što sam tako mislila. Ne, ljutim se, možete vi to još da mislite. Ja volim ljude kojima sam ja antipatičan. Ja volim Vučićevića, na primjer. Ja njega volim. Ja sam hrišćanin. Nemojte ni da ih mrzite, naravno. Ali nemojte da ih volite, zato što ti kojima niste simpatični, oni vas ne slušaju dobro. Pa ne, evo ja kažem, ja bi Vučka, na primjer, poljubio u glavu, on bi mene mogao da poljubi. Stvarno, ove, kao što je bio prethodni gost, kao što su juče bili ona dva gosta, je da vam kažem nešto. Ja sam bez Amerike, ako izuzmemo Finsku, Dansku i tako dalje, znači obišao celu Evropu, Kanadu, Australiju. Ne bi naš narod stari rekao, ovi belosvetski. Jer znate šta, radeći tam po dva mjeseca, po tri, bavila sam se muzikom i tako dalje, neće ni jedan stranac da vam da, pogotovo Nemac, marku ako ne vidi da može da zaradi tri. To budite hvala vam, gospođo, da čujemo mi sada marka. Što se za posao boli glava. Ne. Hvala što ste nas ishvalili, tako, evo vidiš. Možda... Ja sam shvatio iz ovoga da sam ja, gospođi, simpatičan sve vreme. Sve vreme. Ja sam bio... Evo, Femiću. Ja sam bio antipatičan, sad sam postao simpatičan. Trebali smo Kulačina da dovedemo, da vidimo šta bi rekli za njega. Kulačin je svima simpatičan. Da, on je Dobrica. Njega obožavaju svi. Da, on je kulturiška, on je poželjni zet. Ono. On je poželjni onako da ga uhvatiš i da ga vežeš nekim lancima i onda ga samo ga štipkaš onako i da ga pustiš da gladuje. Eto, to je. Da ga super. Pustiš da gladuje? Tako je. Voli on, ja kažem sad mazohista, nije on baš... Znam. Veliki pozdrav i poljubac za kolegu. Ja sam vama simpatičan. Pa, jesmo li vama simpatični? Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Poštovanje vama i vašem gostu. Hvala. Imam jednu malu primjedbu. Recite. Brad, Šerc. Vi kao novinar zaboravili ste neke stvari. Pa jesam, znate li da je Pink bio prvi promoter rodne ravnopravnosti? Sećate li se gospodina Nikolića i Vučića kad su došli? A urednica Jordović im je rekla da vode neke seksualne odnose. Njih dvojica. ne znam na koga je mislila i sa kim, ali im je napomenula da nešto urade. Tako i to je bila jako fina promocija. Jeste ona posle izbačena, ali znači... Ja sam zaboravio, ali evo mogu ja to isto da im poručim onda. Ako je koleginica Jordović to rekla, mogu i ja. Sećate se, bili su neki izbori i ona im poruči nešto, a kamere ostale uključene. Au, to sam zaboravio, ali evo, ja podržavam. Znači, to... ne treba sve kritikovati. A ovu gospodu što ima bele lađe i tako, pa sećate se prenut par godina, pa ova ima ovakvu lađu, pa ova ima onakvu lađu. Pa po toj Evropskoj uniji ovi nešto kazaše. Jel imate možda pitanje neko za gosta? Ima nekih 800 do 900 hiljada beskućnika. I vi sad kritikujete Vučića. Pa
gde će lepše biti, koja zemlja ima 800 do 900.000 beskućnika. Pa oni i ostalih milion smanji uopšte rad gradske čistoće, pa oni pretresu sve jedan kontejner. I vi sad imate kritiku prema Vučiću, pa nema, stvarno nema smisla. Sve ste u pravu, gospodine. Evo, potrverali ste. Jesam. I zaslužio sam. I zaslužili ste. Znači, svim sredstvima, ako je pri sebi nek da ostavku i da preuzme nekovu državu ko ima iskustva, ko ima pamet i ko zna da je vodi. Hvala vam što nas gledate i što nas bodrite. E, samo bih želeo da zamolim kolege iz režije, ako su našli onaj spot naših kolega iz pokreta Ujedinjenih fantoma, to je njihov novi spot, pa ako bismo mogli to da vidimo. Je li spremno to? Broz, kaže da je novi broz, curiki sa samita, gledam novog druga Tita. Ovo ljudi nije šala, dobit ćemo mima šala, pogledaj ga mili Bože, ovaj ko će biti ože. Da bi bio ove broz, kupi prvo plavi voz, pa obiđi zemlju celu u belome dio delu. Da bi bio Josip Broz, moraš da se menješ kroz, biografiju si opro, da bi nam se dopao. Druže Ave, ljubičice bela, napušta te omladina cela. Ne smeš biti to tobože, moraš raditi na strugu da bi bio sličan drugu. Titovka, ne šajkača, Jovanka, ne krampača, Jena, ne marakana, domaća, ne preduzeća strana. Sa Oltara i Kablara, ne Sovčara i Vukovara, od Vardara do Tri glava, onda možeš zamaršala. Druže Ave, mi ti se kunemo, pored tebe ćemo da skrenemo. Plemenita, ne glava drska, kardelj, ne neša, grot, koča, ne bulin, skor. Rudo, ona ravna gora, državnika, ne fora. Kupanka, ne strani, peni, zemlje, radnika, ne tenis. Umrovec, ne zemun, čovek, ne majmun, bravar, ne pravnik, častan, ne stavnik. Jajce, ne jajinci, partizani, ne četnici, padobranski desanti, a ne lažni atentat. Komunistička, ne napredna, bogata, ne zemlje bedna, Jugoslavia, ne Srbija, Marks, a ne Biblija, fabrike, ne logore, novinare, ne blogire, pioniri, ne debili, ne htire, a ne mobili. Poređenju nema kraja, zna se ovde ko je Baja, mali Joža ili Av, nek proceni razum zdrav. Poređenju nema kraja, zna se ovde ko je Baja, mali Joža ili Av, nek proceni razum zdrav. Druže Ave, ljubičice bela, napušta te omladina cela. Evo, kaže Duško Kovačević o Vučićevom predlogu, dijalog jer Srbija nema dece za ratove. Važi. A da vidimo šta kaže gospodin na liniji. Izvolite. Izvolite, u programu ste. Halo. Izvolite, gospođo. Dobro jutro, želim da vas pozdravim, vas i vaše goste, Lidija kraj telefona. I da kažem da mi se mnogo svidio ovaj spot sad što ste pustili. I da vas pitam da prokomentarišete ova ludačka pisma Željka Mitrovića, mislim. On meni je to super, piše, ja bi... Neka Đilasu, pisuje... Recite. Pa mislim, ova njegova ludačka pisma, ko to smišljava, je li moguće da neko toliko nenormalan... Da on godinama piše pisma, šta je on? Zavisi na kojim je psihoaktivnim supstancama. Pa ja ne znam, ja znam...
Žiko, ja se dobro razumem. Pa znate, sećate se onog njegovog lažnog trovanja, kao fol kad su teli da ga otruju njegovi radnici. Ne, pa da, to je familija bila, optužio je, Boga mi, blisku familiju da su ga truju. Kako je to čovjek koga familija hoće da otruje, čovjek? zamisli. Ne znam, ali meni se to sviđa, majke mi, ja bi to napravio bi jednu zbirku toga, to bi kao onako lektirica neka. Ja inače sam veliki poštovala trash estetike i ne znam, od toga bi moglo nešto da se napravi u budućnosti. E, treba ja nešto sada kažem? Pa reci. Pa ja sam bio u fazonu da Željko Mitrović treba da odavno se pospe pepelom zbog onoga što je radio i bio sam u fazonu da kad već i dalje postoji Pink televizija, da onda treba napraviti jednu verziju koja bi se zvala Punk. Isto ona fleka crna, piše Punk, i da napravi jedan alternativni kanal, prosto da malo, ne da opere biografiju, nego da opere svest naroda. To sam se isto nadao da možda i kod Saše Popovića postoji takva svest, da postoji neki grand rock ili nešto tako. Znaš, da ti svi seljani i oni koji su promovisali tu džibersku kulturu, odnosno nekulturu, i radili kako bih rekao, umlaćivanju mozga gledalaca svojih i naroda, da ne bi bilo loše da otvore jedan mali ventil kanal, da postoji i za... A sad si mu dao predlog koji će vjerovatno biti usvojen posle beogradskih izbora. Ma neće, naravno. On nema taj domet, očigledno, nažalost. Nema taj domet kakav ima, na primjer, Aca Rodić ima taj domet, kao što se vidi. On u pravom trenutku ipak prelomi na pravu stranu i sad imamo spektakularne Kurir naslovne stranice. Što je dobro, bolje da imamo spektakularne Kurir naslovne stranice, ne nemamo uopšte, ili da imamo Kurir prorežimske naslovne stranice, znaš. Ali čini mi se da je Mitrović u situaciji uz režim do kraja, pa koji god da je režim. Nije to počelo juče sa Vučićem, to je počelo sa Miro Marković, pa se nastavilo sa Zoranom Đinđićem, pa se nastavilo i posle. Malo je mekše bilo kod Koštunice, jer Koštunica nije bio takav da uleće direktno u informativu. Ono što sam provalio da je se Pinkova informativa povampirila kada su bile poplave, znači tek što je ovaj postao premijer, odjednom se pojavila Pinkova informativa i tada je bilo jasno da je Željko dobio zadatak od vlasti. Nikad nemojte misliti da tajkuni, da oni koji imaju puno love, rade samo za sebi i da sami odlučuju. Željko Mitrović, nažalost, njegovu ne odlučuje sam. Siguran sam da bi Željko najviše volio nešto drugo, ali takva je situacija, pa on isto kao i naš dragi Vučko, mora ovo. Šta će jedan? A vidi, znaš šta bismo mogli sad? Ajde malo da vidimo šta se meni najviše sviđa u tim pismima. Recimo, oni nadimci. Imaš, ne znam, Sale Prangija, pa onda on sam za sebe kaže, pošto će kao sve da hapsi Željko Bukagija. Ko će da hapsi? Željko će da hapsi. Željko kao, evo, ja sam za vas Bukagija, Željko Bukagija. Nisam jedno to pismo, znaš, ono, kad vidiš njegovu glavu i glavu njegove mete... Jesu tebi nekad davali neki nadimak? Marko... Mare Cigla kao. Da, Mare Cigla. Ili ne znam, ajde da krenu mi kao... Zvali su me Kengur u kraju, još pre ovaj... Željko Prašak. Željko Prašak, Željko Hemija. Ajde mi kao u kontru neku. Aca je valjda Prašak, Aca Lukas je Prašak. Jeli? E, pa izvinjava se na autorskim pravima. On je udenio i Prašaku sa svojim diskovima, sećaš? Željko Hemija, Aca Histerija. Nisam siguran da je Željko baš Hemija, meni se čini to neki kvalitet. Znaš, jeste, sad će Hemiju, ono, zna se ko je, ovaj, onaj je Speed, ovaj je kvalitet. Željko kvalitet. Željko kvalitet. Željko dobra bura, što bi rekli ovi narkomani pravi. Dobro, eto, fino smo se mi ispričali. A znaš šta, ajde sad da najavimo mi ovaj tvoj sljedeći roman koji se zove E baš vam hvala. Koga ne bude pročitao, nek se ne javlja u emisiju. Evo čemu je stvar. Stvar je u tome da se zemlja nalazi u jednoj varanoj situaciji i da zemlji treba jedna specijalna operacija da bi se stvar sredila kompletno. I, znaš, ja sam pisac, dakle, ja sam rešio da svoju specijalnu operaciju izvedem u vidu romana. U roman Bašu Hala je roman u kome se im sime jebo kevu, da se tako izrazim. I uradio sam sve ono što, nažalost, u ovom trenutku ne može da se desi onako kako bismo mi voljeli brzom i efikasnom akcijom. Tako da, ali pošto je roman najslobodnija umetnička forma koju možete zamisliti i pošto sam posle silnih autobiografskih i poluautobiografskih knjiga stvarno došao u situaciju da je pravo vreme da napravim
jednu angažovanu knjigu. To sam i uradio. Tako da je baš vam hvala, predstavljam moj obračun sa vremenom u kome živimo, sa establishmentom koji vlada nama, ne samo ovde, ne samo u regionu, već na nivou kontinenta i cele planete. Već smo kod tebe, da se ne lažemo, pričali o jednom delu te stvari, ali hoću da kažem da mislim da je knjiga može da predstavlja dobar ventil ljudima kojima je stvarno pun kofer svega, da ne pustim sada, već sam nekoliko puta slučajno ispalio nekoliko psovki. Tako da to je to, izlazi u drugoj polovini septembra za Lagunu. I nadam se da će... I bez rezanja, stvarno, u drugoj polovini septembra pred sajam knjiga, ja ću lepo, daću vam fore, ne znam, 15 dana i pitaću, emisiju, i pitaću lepo, da, i pitaću lepo emisiju, da li ste čitali, niste čitali, doviđenja, molim lepo, mora to da se čita, da. Ko želi da vidi kako Tito jebe Kevu Vučiću, da se tako izrazimo, neka kupi knjigu, baš vam hvala. Da, glavni lik je Mirko Šipka, jeli? Tako je. I on radi kao istraživač u kojoj upravi? Upravi 13. uprava Saveznog SUP-a, uprava za neobjašnjive fenomene u SFRJ 2017. I on dobija svoj prvi slučaj po 2017. Dakle, to se već desilo u mojoj knjizi. Počinje da se cepa šav između njihovog univerzuma i jednog paralelnog univerzuma koje ispostavlja se ovaj u kome mi živimo. Postoji jedan univerzum u kome je Jugoslavija ostala cela. Ljudi koji žele da vide kako ona izgleda mogu da pročitaju u mojoj knjizi. I postoji onaj koji vrlo dobro znamo kakav je, to je ovaj u kome mi živimo i u kome Jugoslavija nije ostala cena. Dakle, univerzumi počinje da se para šav, univerzumi dolaze u opasnost od kolapsa i vidit ćemo kako su komunisti smislili način da to spreče. Kako su spasili univerzum. Dobro, a šta će da bude sa dobar loš zao? Jel vama preti ta voda da uđe u koaksijalni kabel? U stvari, vi ste u Šapcu, vama ne može ništa sad... Dogod je Šabac slobodan grad, biće... Užička republika, Šabačka republika. Tako je, Šabačka i postoje već Čivijaška republika, postojeće i dobar loš zao. Sredinom septembra, drugoj polovini septembra, krećemo ponovo. Krećemo ponovo sa gostima koji nisu političari. Završili smo sa Jankovićem i Jeremićem jer smo hteli da te vođe opozicije, makar iz našeg ugla su njih dvojica najviđenije opozicijane vođe. Ajde da kažemo da je tu, pa jeste, tako je. Nećemo ići sa političarima nadalje. Šapića smo zvali čisto da vidimo u kom smeru razmišlja čovek i gde su njegove crvene linije, to jest da li ih ima uopšte, kada je reč o koalicijama. Pa, nije bitno. Sad, ko će nek pogleda tamo, dobro loš zao Šapić, dovoljno su vas već naduvali kurcem što smo ga dovodili u emisiju, ali mi smo to radili za opšte dobro. Prosto da ne bude nikakvih nedoumica o njegovom političkom programu. Ja sam se, Marko, ja sam se sad zacrveneo sad od tvojeg ovog gostovanja. Pa da, meni je neprijatno, evo crvenim ko ovaj tvoj telefon. A dobro, a što su vas naduvali tim? Zato što ljudi koji gledaju su prilično ostrašćeni. Znaš, nas gleda celokupna i onako, kako bih rekao, ljudi koji su na internetu, dakle kojima je ostao internet... Što im onda iz inata ne dovedete, brate, totalnog političkog oponenta? Dovedite Vučića, brate. Pa Vučić jeste pozvan, on je bio pozvan, ali samo on. Zaista ovo ostalo ispod... Ne, Šapić nije Vučića čovjek, on je bio desna ruka Đilasova. On je glavni čovjek, on je šerif Novog Beograda. Znači, mi dalje ne znamo, to je znamo s kim je sve spreman da ulazi u koaliciju sa svakim, ali mislim da je više okrenut ovoj demokratskoj opoziciji nego Vučiću, ali ako bude potrebno ili šta god bude potrebno, ne znam, to stvarno treba sa Šabićem se pričati. Što se nas tiče, mi dovodimo opozicione goste, dovodimo umetnike, dovodimo ljude koji slobodno razmišljaju, dovodimo ljude kojima nema mesta na drugim medijima i to će biti princip i u novoj sezoni. Tako da to je vrlo, vrlo prosto. Ti nastavljaš da sviraš, ajde pričaj nam malo, ti si punker, čovek, pobunjenik, buntovnik, ludilo, šta sviraš? Ja sviram gitaru u bendu Crveni vetar koji trenutno snima album. Željko Mitrović, bas, ti gitaru, mogli biste bend. Ne, Janko je bas, Đurđija je vokal i druga gitara i Đola je bubanj, tako da nema Željka Mitrovića. Izdajemo za najboljeg domaćeg izdavača Take It or Leave It Records, sada na jesen, ako uspijem da snimim tu gitaru, ako smiksamo sve na vreme, pošto... I tako, bit će, ja sam tu zaista... Evo, ja pozivam gledalce i na koncert, na svirku.
koju, dođe Markovog benda, jeli, pa svećemo, pa organizovat ćemo promociju knjige svirali i sve. Svirali smo sada na Exitu i prošle godine, tako da, šta ja znam, kada izađe album, tu su neke stvari o kojima ja se bavim, dakle, sa dosta toga, očigledno. I novinar sam, i pisac sam, i sviram sigurno duže nego što sam bilo šta od svega toga. Od 14. godine sviram u raznoraznim bendovima, ali mislim da je tek sad ovaj Crveni vetar je dovoljno kvaliteta bend da mogu o njemu i normalno da pričam, ali najgore je pričati o bendovima. Bendovi služe da sviraju i ljudi da ih slušaju, da se trtlja po emisijama. Može, eto tako se najavi album, ali džabe ako se ljudima ne svidi muzika, tako da vidimo se na YouTube. Šta je bilo? Prišla nam je kamera. Moramo da se pozdravimo, pošto je ovo kraj sezone. Kraj sezone. Matori, vraćam ti znaš se da sam za ja, nedelju dana. Siguran? Evo mi krugovi olimpijski, ozvojio sam se. Ja nemam, brate. A dobro, ja sam popio 4 kafe. Prijatno, vidimo se za koliko, za mjesec dana. Gledamo vesti, siguran sam. Nušić će da čuva kablove optičke, da ne uđe koaksijalne, da ne uđe voda u njega. Tako da se vidimo ponovo za nekih mjesec dana. Ćao gledalci, ćao, do pobjede.